Pare u zdravstvu se rasipaju, a moguće je uštediti i do 18% sredstava od ukupno 490 milijardi dinara koje se izdvajaju iz budžeta. To kažu iz Ministarstva zdravlja, financija i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ali i najavljuju strože kontrole zdravstvenih ustanova, digitalizaciju, centralizaciju nabavke kako bi se zaustavilo curenje novca i on uložio u brže i bolje lečenje građana. Da li je moguće uštedeti dovoljno da bi se održao naš sistem koji obezbeđuje besplatno zdravstvo za sve ili ćemo morati da ipak odustanemo od toga? Odgovore ćemo danas pokušati da potražimo od Mihajla Rabrenovića, stručnjaka za strateški menadžment u javnom sektoru koji se bavi i menadžmentom u zdravstvu, od doktora Sime Vukovića, on je konsultant Svetske banke na drugom projektu razvoja zdravstva Srbije, a na video vezi nam je profesor Vojislav Stojljković iz Niša, koji je konsultant u oblasti menadžmenta. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Čini mi se da ste u poslednjih, hajde da kažem, 4-5 godina ipak dosta ulaže u zdravstvo. Ulaže se fizički, u smislu infrastrukture, u objekte, u sve ostalo, ali se ulaže i u tu neku digitalizaciju. Kakva je situacija danas u našem zdravstvu? Ministarka zdravlja Grujičić je i rekla da je u prethodnom periodu država uložila dosta novca u nove objekte i u renoviranje postojećih objekata, a isto tako dosta opreme nove je nabavljeno. Međutim, kako je ona sama rekla, organizacija zdravstva je nula. A šta su problemi? I smatram da, problemi su, evo, digitalizacija mora da se uvede, moraju da se podignu kapaciteti rukovodilaca zdravstvenih ustanova. Mi imamo oko 350 ustanova, imamo direktore ustanova, nadzorne odbore, upravne odbore. Mora da se sa manje novca uradi više i jednostavno na zakonit način. Tako da potrebno je podizati te kapacitete i jednu finu preraspodelu. Sada sa aspekta menadžmenta javne uprave imamo tu jedan broj finih metoda o kojima se govori u Ministarstvu zdravlja, da se sa tercijarnog i sekundarnog nivoa spuste određene aktivnosti na primarni nivo, zato što je rad u tercijarnom nivou, tu su najobrazovaniji stručnjaci i tu se najskuplje su aktivnosti. Tako da imamo čitav niz tu primarno ideja. Primarno je lekar opšte prakse, da se doedukuje, da se u domovima zdravlja kupi još jedna određena oprema, da se više toga radi, da se rastereti i da se na taj način. I čak se tu ide i do toga da se uvedu i normativi, da se zna šta ko radi, šta ko postiže. To su stare ideje koje ovde sada treba da dobiju novi život, da se zna koliko pacijenata neko može u proseku da pregleda. Iako je ostvario normu, on primi punu platu, a ako je preko norme, onda on može da bude dodatno nagrađen. To su neke od ideja. I digitalizacija je sjajna ideja. Pa dobro, ali nije ideja. Ta digitalizacija se delimično već i dešava. Mi imamo e-recept, imamo e-karton, imamo e-portal zdravlja. Ali sada ćemo imati i za druge proizvode koji se koriste tokom zdravstvenih medicinskih intervencija, imat ćemo evidenciju do 2024. godine, kako je rekla i gospođa Škodrić iz Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Tačno će se znati gde je otišao špric, gde je otišla gaza. To su stvari jednostavno da može da se postignu jako velike uštede. Oko 100 miliona godišnja. Tako da, mislim, to su neke od intervencija jednostavno iz jednog velikog korpusa različitih reformi u zdravstvu. Kad govorimo, na primjer, o tome da se radi u primaru, a ne u tercijarnoj zaštiti. Dakle, tu se stvari spuštaju. Onda kad se govori o tome da direktori zdravstvenih ustanova treba da budu samostalniji, njima se daje kapacitet. To je decentralizacija. Ali isto tako, oni moraju da ponesu te kapacitete da bi odgovorni donosili. U menadžmentu javne uprave poenta je da uvođenjem svake vrste promjena nešto se menja. I jednostavno, gde se dobijaju prava, moraju da se dobijaju odgovornosti, a tamo moraju da se dodeljuju i znanja. Tako da mislim da i obrazovanjem može dosta toga da se uradi. Šta vi kažete na ovo moje prvo pitanje? Vaše pitanje je usmjereno pre svega na to da li mi imamo dovoljno i izdvajamo dovoljno za zdravstvo i koji su efekti u zdravstvenom sistemu. Da vam kažem, novca za zdravstvo nikad dosta i mnogo bogatije države uvek iziskuju mnogo više novca. Međutim, centralni problemi unutar našeg sistema jesu nezadovoljstvo građana i pacijenata dostupnošću pojedinih delova zdravstvene zaštite. O čemu se tu radi? Istraživanja su pokazala da građani najviše vape za brzim zakazivanjem specijalističkih ambulantnih pregleda. Recimo, tu je jedan od centralnih problema.
Dakle, vi hoćete zakažete... A šta je tu problem u stvari? Taj problem je više slojen. Jedan od instrumenta za to koji građanima danas i gledalcima koji nas gledaju ne znači ništa šta ćemo mi da digitalizujemo. Njih zanima da kada imaju potrebu za endokrinologom, gastroenterologom, da to što pre zakažu taj pregled i dobiju tu uslugu. Problem je pre svega u organizaciji. Mi u samoj organizaciji prvo patimo od manjka lekara, pogotovo specijalista. Sa druge strane, nemamo dovoljnu ni efikasnost na radu. To znači da sa više strana bi to trebalo da menjamo. Šta to konkretno znači? To znači da motivišemo sve one ljude koji rade u sistemu, to jeste da ih nagradite za ono što ostvaruju na poslu. Mi sad imamo nasleđenu situaciju koja je decenijama traje kod nas. Lekar koji najmanje radi i onaj koji ima 50 pregleda dnevno imaju praktično istu platu. Već je retko gde sresti se mu u javnom sektoru u takvu situaciju. To je nezamislivo u privatnoj... Ne postoji po učinku. Tako je. Mi smo u okviru projekta u kome ja radim pripremili kompletne mehanizme za ocjenjivanje rada lekara i njihovih timova, da ne zaboravimo, tu su jako važne i medicinske sestre i tehničari, gde bi se omogućilo da se te razlike vide, da se podstaknu ljudi u javnom sektoru da budu efikasnije, a posebno da taj rad bude kvalitetniji. Dakle, da mi kroz tu digitalizaciju tačno znamo šta zapravo ti lekari rade, koliko je vaš izabrani lekar u domu zdravlja vas puta pozvao da vas pita da li ste izmerili pritisak, da li ste izmerili... Nikada. E, to je problem u sistemu, zato što onda mi imamo centralno opterećenje unutar naše populacije su takozvane hronične nezarazne bolesti koje odnose hiljade života, gde mi praktično... Imamo populaciju koja je stari. Jeste. Ili tako? Tako je. I to je jako skupo za jedan sistem. Društva poput naše koje imaju ograničena sredstva, da ne kažem da su siromašna, moraju da se opredele za jeftine mehanizme. A to su mere prevencije. Međutim, mi 40 godina deklarativno pričamo o tome. Mi smo svi opredeljeni za prevenciju. Sredstva jedu bolnice, veliki, skupi sistemi, a zapravo treba da podstaknemo i uložimo novac, sredstva u prije bolnice. Tako je. Dakle, da vidimo koliko je žena, ja sam inače ginekolog po specijalnosti, koliko je zapravo žena kod jednog izabranog ginekologa otišlo na preventivni pregled, na skrining, jer rezultati nam pokazuju da smo tu među prvima u Evropi po invazivnom raku grlića materice i to pokazuje da se loše preventivno radi. Dakle, da zaključimo ovaj deo na ovo pitanje, sredstava ima koliko ima. Mi ih moramo usmeriti na to da se na najefikasniji mogući način ta sredstva koriste. Mi ne možemo očekivati da će Srbija sada preko noći utrostručiti izdvajanje za zdravstvo. U ovom trenutku to nije malo koliko se izdvaja. Mi se približavamo skoro 10% bruto društvenog proizvoda. Pa zato sam vas i pitala, jer ja imam osjećaj da se stvarno ulaže u zdravstvo u poslednjih 5 godina. Ali imate sa druge strane nezadovoljne i građane, imate nezadovoljne zdravstvene radnike. Dakle, ako kažemo da lekarima već bez obzira tokom COVID-a je došlo do povećanja plata, to je još uvijek malo i mora da bude jedna od hitnih mera kako bi se sprečio odliv lekara ne samo u inostranstvu mladih, već mi imamo primetan odliv lekara iz javnih u privatni. U privatni, da, o tome ćemo isto da pričamo. Tako da je ključ u tome da se zapravo iskoriste postojeća sredstva i usmere na programe koji su Srbiji u ovom trenutku preko potrebni. To su preventivne mere u svakom slučaju kako bismo sprečili prekomerno oboljevanje i umiranje populacije. Rekli ste na početku vašeg odgovora da je u stvari najveći problem koliko traje vremenski da se zakaže neki pregled. To je jedan od problema. Pa da, ali ste to istakli kao jedan od većih problema. Utisak je da kad god pričate sa nekim koji je iz neke druge zemlje, iz Slovenije, iz Norveške, iz Švedske, iz tih zemalja gde mi smatramo da je puno bolje nego što je kod nas, da je taj problem postojeći svuda. Jeste.
sa zakazivanjem, ili tako? Da, u Velikoj Britaniji ćete recimo čekati na specijalistički pregled neurologa. Da. Najmanje nekoliko meseci, a vrlo teško ćete i dobiti uput za njega preko njihovog nacionalnog zdravstvenog sistema, da ne poredim druge zemlje. Ima drugih zemalja koje su nešto efikasnije. Dakle, vi ćete... Koje je Evo, je li imamo neki model? Je li kako ćemo mi da rešimo problem ako te zemlje koje su bogatije od nas nisu uspale? Pa recimo, možemo se ugledati na skandinavske modele ili francuske, ali da sad ne zamaramo gledalce time. Ono što je jako važno, ponavljam, dakle, u toj organizaciji morate podstaći i lekare i njihove timove, finansijski i organizacijono, da budu u tom smislu efikasni. Ne radi se samo o tome. Slične probleme sistemi imaju sa listama čekanja. Dakle, nemojmo da imamo zabludu da ponovo Velika Britanija. Ni tamo nećete neće operisati neko koleno za kraće od 6 meseci do godinu dana. Mi smo sad tu malo zbog opterećenja COVID-om. Znate, bolnice nisu bile u mogućnosti da veliki broj operacija rade tokom čitave 2 godine pod velikim opterećenjem i to će morati da bude jedan od fokusa budućeg ulaganja da vidimo kako ti kapaciteti da imaju veću propusnu moć, kako ljudi ne bi čekali praktično godinama na operaciju. Da uključimo našeg trećeg sagovornika. Profesor Stojiljković nam je na video vezi. Vi ste kao konsultant u oblasti menadžmenta primenili specifičan sistem upravljanja u vašoj zdravstvenoj ustanovi u Nišu i tvrdite da su u stvari moguće uštede i do 30% ako se primeni svuda. Prvo bih rekao da je zdravstvo na platformi koja gori. Ne samo u Srbiji, nego u svetu. Troškovi su sve veći, sve je starija populacija. Ovaj korak koji je urađen neki dan sam čuo da se smanje zalihe koje bi obezbedile uštedu od 100 miliona eura je korak u pravom smeru. Zaliha je jedna od najvećih rasipa. Mi imamo danas slučaj, ja ću navesti primer koji je meni poznat iz kliničkog centra u Nišu. Ima centralna apoteka, ima 25 klinika, svaka klinika apoteka. Na svakoj klinici ima po 3-4 odeljenja. Ta odeljenja imaju lekove. To stvara toliko zaliha. Zamislite Toyota kompaniju koja dnevno proizvodi 40.000 vozila. Kada bi imala toliko zaliha, gde bi ih smestila? Toyota ima zalihe za 2,5 sata. Svi u svetu su prihvatili Toyotin pristup. Toyota Production System. Na zapadu je preveden kao Lean. Lean znači eliminisanje rasipanja iz procesa. Kad mi govorimo o štednji, Lean govori o smanjenju rasipanja. Potrebne su nam naočare da vidimo gde je curi novac. Postoji 8 velikih rasipanja. Sve što treba da uradimo, ono što su uradile napredne klinike, od Mayo Clinic, NR Health i drugih, od 2000. godine, uvode Lean koncept. Lean koncept znači izbaciti aktivnosti koje ne dodaju vrednost. I vi ste to uradili? Jeste vi to uradili? Ja sam to realizovao na 3 klinike i u jednom centru, u kliničkom kliničkom centru. I? 2012. i 2013. Je nastala knjiga
koji sam objavio ovde, ali i na engleskom jeziku. I stalno je citiraju. Mi moramo da obrazujemo ljude kako da pojednostave proces. I recept je primer primene linije. Mi eliminisali ste potrebu da kod lekara pacijent dolazi jedno mesečno. Tako je. Izbacili ste papire. Kada bi se smanjila rasipanje, čudo bi bilo. Pa kažu da su te uštede, na primjer, od tog e-recepta na mesečnom nivou između 140 i 170 miliona dinara. Samo na osnovu e-recepta. Dodajte sada i karton. Uštede će biti još veći. Primenimo u snabdevanju lekovima ono što rade svi. To je Kanban sistem. Šta to znači? Da centralna apoteka dobije odjednom ogromnu količinu lekova. Nema gde da ih smesti. Umesto da se povuče ona količina lekova koja je potrebna za nedelju dana, izbaciti apoteke na klinikama, obezbediti direktno snabdevanje na odeljenjima. To je Kanban sistem. Uvesti Kaizen metod. Imaki Masai je bio u Senki, u Japan Tobacco, pre 5-6 godina i govorio o snabdevanjima. Da bi to uspelo, moraju ljudi koji donose odluku, to znači ministarstvo, da dobije informaciju kako je moguće uraditi mnogo više sa manje napora, prostora, resursa i povećati zadovoljstvo ljudi. Ali vi ste uspeli to da uradite bez svega toga? Bez dinara. Sa preko 50 profesora, lekara i medicinskih sestara. Pa kako ste uspeli? Ljudi u početku pružaju otpor. Ne veruju da je to moguće. Mnogi nisu verovali da Đoković iz ovako male zemlje postati ikona u svetu. Pa u početku šali otpor. Govorili su šta će tu nama. Da nije bilo profesora Kamenova, koji u to vreme bio direktor kliničkog centra. Mi se znamo godinama. On je početkom 2012. prihvatio moj predlog da besplatno realizuje projekat. Rezultati se... Posle mesec dana bilo je oduševljenje kod ljudi koji su radili na projektima. Savet, ljudi iz ministarstva, obuka 3 sata, da čuju šta rade klinike u svijetu. Kina je donela odluku 12. augusta 2012. godine da uvede lin u zdravstvo i zadužila zamenika ministra zdravlja da realizuje taj posao. Ugledajmo se na njih. Profesore, hvala vam. Ostanite sa nama. Kako vam, ovo su konkretni primeri, kako može da se brzo reši? Pa, meni se čini, saglasan sam sa nekima od ideja koje je konsultant iz Niša izneo. Svakako deli mišljenje da ljudi, kvalitetni ljudi nose ideje. Ja se rado sećam gospodina Vukovića. On je pre izvesnog vremena bio državni sekretar u Ministarstvu zdravlja. Prosto to se osjećalo da on ima jedan preduzetnički i pozitivan duh kad se dođe u kancelariju. Nije bilo ja ne mogu ovo, ja ne mogu ono. Znači, nema taj birokratski odnos. Nismo se videli dugo, znači nije nikakav marketing. Ali dopada mi se isto tako što je on nakon specijalizacije kao lekar u svojoj oblasti doktorirao menadžment u zdravstvu i prosto razume jedan širi sociološki okvir. Zato mislim da su nam potrebni takvi ljudi da je interesantno, dakle, da ulaže država.
ulaže u obrazovanje. Imamo i to treba širiti tu lepezu. Da li mi u bolnicama danas imamo ono što se zove medicinski direktor i ono što se zove menadžer? Situacija je šarolika, zavisi od zdravstvene ustanove do zdravstvene ustanove. U nekim bolnicama imamo sjajne rukovodioce koji su se i do škole specijalizovali. S druge strane, na nekim situacijama imamo ljude... Ali nije ni obavezno da imamo direktora... Pa zakon to propisuje, tu specijalizaciju, ali znate, nekad se to prosto samo forme radi ispuni. Tako da ja mislim da treba rigorozniji biti i u tome da se podigne ta kadrovska struktura zato što su priroda posla lekara koji ili operiše ili prepisuje neke recepte, sasvim je druga priroda posla lekara u odnosu su na rukovodioca, menadžera. I mislim da mi moramo da gradimo renesansne ličnosti koji upotpunjuju svoje znanja. Dopada mi se naravno ideja koju je primenilo Ministarstvo financija zajedno s Ministarstvom zdravlja koju pominje profesor Justin Time. Dakle, to je zapravo da se ne stvaraju velike zalike. To je stara ideja, evo koja je sad ovde, ali bih rekao koja je primenjena. Koji problem to stvara? Nisam razumela. Ne, kažem, dopada mi se ideja. Ne, nego ja vas pitam. Velike zalike vezuju kapital ako stoju magazinu. Ovako, prosto ne vezuje se kapital, nego jednostavno navalja se koliko treba. I to je dobro i mi u tom pravcu idemo. To je jedan od niza ideja. Zatim imamo tu raznih ideja za modernizaciju. Operacioni sale, zašto bi radila samo prepodne? U nekim kliničkim centrima, slučajno znam, radi samo prepodne. Znači, ja verujem da će ministarstvo, pa eto, treba sad dodatnu organizaciju podići. To je sada zadatak ovog ministarstva, ove vlade. I ako mogu samo da dodam, kultura življenja mora da se menja. Ima nešto što ne zavisi samo od ministarstva ili od zdravstvene ustanove. Znate, ako neko nosi sa svojim stilom života, pušenje ili nedovoljno kretanje i tako dalje. Znate, to su situacije koje opterećuju. Imamo zapadne evropske države gde se jedna kultura življenja bolja propagira. Ja verujem da će naša država imati i tu jednu vrstu promotivnih aktivnosti. Dopada mi se isto što je rekao gospodin Vuković oko prevencije. Prevencija je mnogo važna zato što problem, ne daj Bože ako je rak ili nešto drugo, može da se uhvati u ranijoj fazi. Ishodi za takvog pacijenta su mnogo bolji u ranijoj fazi i mnogo manje koštaj. Ako se može rešiti samo medicinskom intervencijom, on nastavlja da živi normalno. A ako se u nekoj kasnoj fazi, to onda moraju da idu i lekovi i na kraju su nepovoljni ishodi. I rekao bih isto tako da treba možda u modernizaciji finansiranja zdravstva razmotriti i mogućnost da se kontroliše šta postiže zdravstvena ustanova. A ne samo da se ide na varijantu da se pomoću input-based finansira. Naprimjer, imamo 500 kreveta u zdravstvenoj ustanovi, po krevetu imamo toliko novca. Nije loša ideja, to se gospodin Vuković sigurno dosta više razume imajući u vidu da on radi ovim projektima Svetske banke za finansiranje i modernizaciju zdravstva. Dakle, jako je važno da počnemo da merimo i kakvi su ishodi zdravstvene i ishodit da vidimo šta je sa tim pacijentima. I tako ćemo zaokružiti jedan sistem sa svim ovim što se radi u ovom periodu za podizanje kapaciteta. Ali ono što je vaše, ono što su vaše analize pokazale jeste da je opcija da ovaj sistem nije održiv. Je li tako? Teško je održiv. On je, biću malo nostalgičan, mi smo nasledili jedan dobar, robustan sistem napravljen u nekoj drugoj, malo... Drugoj eri. U drugoj eri i zemlji koja je mnogo polagala na zdravstvenu zaštitu i socijalnu zaštitu. Međutim, mi sad ne treba lamentiramo nad time. 21. vek imamo nove instrumente. Mi moramo taj predimenzionirani sistem da svedemo spram naših potreba. Šta to konkretno znači? Vi ste malo pre otvorili jedno pitanje koje se tiče upravljanja u zdravstvu. Zdravstvo, kao i ostali javni sistemi, kod nas pate od, da kažemo, manjka profesionalizma, od možda prevelikog uticaja politike. Ništa ja ovde neću novo reći i to je čak i u svim zemljama većini bivše Jugoslavije prisutno. Također imamo veliku fluktuaciju kadrova rukovodećih, tako da kažem. Vi jedne obučite, onda dođu drugi i tako dalje. Korišćenje kapaciteta, malo pre ste pitali zašto se sala ne koristi popodne. Zato što smo mi taj model rada nasledili. I nismo ga menjali. Tako je. I sad radimo na tome da se do maksimuma iskoriste kapaciteti koje mi imamo. Šta to konkretno još znači? Vi imate u većini bolnica u Srbiji iskorišćenost tih posteljnih kapaciteta, kreveta, 50-60%. A znate zašto? To je sad kolega spomenuo.
Mi imamo jedan nasleđeni sistem finansiranja zdravstvenih ustanova. Dakle, kod nas se, znate kako se plaća jedna bolnica. Bolnica se plaća tako što mi vidimo koliko vam treba za plate, koliko vam treba za krevete, koliko vam treba za lekove, koliko vam treba za grejanje, je li tako? I vidimo koliko smo prošle godine trošili, toliko vam damo para. To sam... I te pare dolaze od nas, građana, je li tako? Tako je, naravno, od doprinosa i od poreza, je li tako? Međutim, to nama ništa ne govori šta zapravo ta ustanova radi. Mi treba da plaćamo onoliko koliko ustanova radi, a ne da plaćamo krevet, nego plaćamo da nekog leči. To je taj sistem koji mora da se napravi. To je stanje svesti potpuno, ali tako je promena? Ta promena mora da bude takva, da je to demagoški malo zvuči, ali to koncept u savremenom svetu. To je da zdravstveni sistem mora da bude orijentisan na građanina, na pacijenta. On ne postoji zbog mene, lekara, ili zbog neke zgrade. Nije to poenta. Poenta je da vama... Pa naravno, da vi kao građanka možete s pravom da se žalite. Ako ne dobijete, ne možete da zakažete pregled. Ako vam fali neki lek u apoteci, a platili ste doprinos za to. A zašto ne možete da uradite skener? Ljudi idu u privatnu instituciju, onda plate 150 evra skener snimak i odatle ta potrošnja iz džepa. Ali koja je velika, je li tako? Da, ona iznosi iz godine u godinu negde blizu dramatičnih 40%. Dakle, na evropskom kontinentu samo je Bugarska. Dobro. Zemlja koja više troši iz privatnih džepova za zdravstvo. A osiguranje privatno nemamo, je li da? Pa, ona je simbolično svega 2% potrošnje za zdravstvo dolazi iz privatnog osiguranja. Dakle, zašto je to važno? To znači da naš sistem u kome građani izdvajaju sredstva iz svoje plate preko doprinosa ili im država uzme kroz opšte poreze, se ne koriste na pravi način. I onda vi morate negdje to da doplatite. Je li tako? A je li nam to isto? Ali čekajte, zar sada, kad vi meni kažete 40% iz džepa, to znači da smo mi kao građani spustili pritisak na državno zdravstvo. Zar ne? Ne. Ako se odlučujemo na privatno. Vi ste iz nekog razloga izabrali da odete u privatnu ustanovu. Koje? Postoje nekoliko motiva. Postoje nekoliko motiva. Vi možete da odete privatno, recimo, iz ličnog komfora, jer ne želite da odete, da čekate možda... Da, tako je. To je posebna priča, to je najmanji broj slučaja. Dobro. Međutim, vi kad imate prepreku u dostupnosti, evo, ponovit ću još jednu. Mi često imamo problem sa radiološkom diagnostikom. Da uradite skener, magnet, to je najčešće. Da uradite brze laboratorijske analize. A privatno sve dobijate odmah. Tako je, tako je. Međutim, i tu moramo da budemo realni. Vrlo često su pitanje, izvinite, koje ja otvorim još jednu temu, to je pitanje zašto se ne uključuje privatni sektor u ukupan zdravstveni sistem. To je moguće izvesti. Dakle, izvodljivost toga postoje. U kom smislu da se... Najčešće pitanje građana, izvinite, zašto ja sam... Kao u Sloveniji. Tako je. Zašto ja sam u ovom zdravstvenom karticu? Ja sam platio doprinos fondu zdravstvenog osiguranja. Tako je. Ja želim da odem i u državnu i u privatnu. Nemojte vi da me uslovljavate gde ću da idem. To je moguće. Međutim, to ima svoje koštanje. Dakle, imate dve opcije ako hoćete to da izvedete. I tu moramo budemo potpuno otvoreni. Vidimo, tome se u javnom prostoru ne govori. Jedno je da smanjite nivo sredstava za javne ustanove, a da se taj deo para prelije u privatne. Dakle, a da suštinski ostane budžet isti, tako je, ulaganje pa ne, isto. Da vidimo odakle ćete da stvoriti. Da. I opcija B, o kojoj morate da pričate sa ministrom financija i vladom, hoćete li da dodate još para, a da ne smanjujemo javni sistem. To su dramatične promene. Dakle, to je moguće da građani kroz plaćen doprinos imaju dostupnu i privatnu i državnu praksu. Ali to košta. To nije besplatno i to nije administrativna mera. Vidim da se to vrlo često spominje. Što znači? To nije administrativna mera? Pa recimo sutra dan ministarka i vlada donesu odluku da je privatni sektor uključen u obavezno zdravstveno osiguranje.
To su uradile početkom 90-ih pojedine zemlje, poput Češke, čiji je fond bankrotirao za 6 meseci. Dakle, ne možete vi, kada bilo kome padne na pamet, neće mi građani zameriti, a i gledaoci naši, da odete bilo gde u bilo kojoj laboratoriji, uradite potpuno nekritično 10 tumor markera. Pa pogledajte u COVID-u. Pokazale su analize da je ogroman broj laboratorijskih analiza, čuli su gledalci, većina je radila, D-dimera. Jeste. Pa to je rađeno do te mere nekritično. Niko ne zna vam objasni zašto je to rađeno. Pazite, to su milionski iznosi. Pa ne, a pritom ljudi nikad nisu čuli za D-dimer pre COVID-a. Tako je. Da se razumemo. Da ne pričam da su hiljade, desetine hiljada snimaka na kompjuterizovanoj tomografiji na skeneru urađeni. Da. Plus šteta po zdravlje, koje je zračenje napravljeno. Da. Dakle, evo, time ja sam sad zauzeo prostor. Niste. Zadovoljstvo je slušati gospodina Vukovića. Ja bih samo se nadovezao kratko. Mislim da treba reći istine za volju da veliki broj problema u našoj javnoj upravi, ne samo u zdravstvu, je nasljeđen iz prethodnog perioda. Drugo, ja kad sam bio u Sjedinjenim Američkim Državama, Velikoj Britaniji na specijalizacijama, da tamo su mi rekli, kaže, pa mi sprovodimo reformu. Ali tamo je bilo i nekih reformi koje su bile promašaj, pa su se vraćali na neke druge stvari ili kretali trećim putem. Konkretno da kažem, mislim da jedan broj usluga u privatnom zdravstvu već se plaća iz RFZO. Da. Nekoliko važnih usluga se već plaća. Plaća se veštačka oplodnja, je li tako? Operacija katarakte. Da. I još nekoliko usluga. Ne mnogo, ali eto, to je počelo. Što znači da mislite da će to da se proširi? Ja mislim da to je proces. Svaka tehnika u reformi javne uprave ima svoje dobre i loše strane. Druga stvar, treba je pripremiti da bi ona bila valjano sprovedena, da ne bi bila kontraproduktivna. Konkretno da odgovorim. O tome je bilo reči pre 2 dana na ovom skupu gde je Ministarstvo financija i Ministarstvo zdravlja. Pa jeste, i zato i radimo ovu temu, jer su nam oni dali povod. Tamo je rečeno nešto s čime dakle, da je to delikatno, zato što svi smo mi imali iskustvo da je neko iz naše okruženja išao u privatno zdravstvo. I onda tamo oni njemu odrede dijagnostičke usluge i koje treba i koje ne treba da radi. I zašto? Zato da bi se to naplatilo. Tako da tu se traže mehanizmi kako da se u državno zdravstvo ipak nema takve inicijative. A ovamo radi za privatnika i gleda da nadoda te usluge koje su dosta skupe. Tako da tu profesor Vuković da nam posavetuje kako tu da nađemo način, onda će se to proširiti postepeno. Da, ali mi nisam dobila odgovor na pitanje, ako toliko para ide na privatno zdravstvo, zašto naše državno zdravstvo ne osjeća spuštanje pritiska kada već ljudi iz bilo kojih razloga mogu da budu, zato što su iz komfora, mogu da budu iz muke, odlaze u privatno. Zar to ne bi trebalo da popusti pritisak na naš zdravstveni sistem, a to se ne dešava? Pa ne popušta pritisak zato što možemo da analiziramo nivo usluga koji se radi u privatnom sektoru. Sada će se privatnici ljutiti na mene. Dobro. Sve obimne, opsežne operacije se i dalje rade u državnim. A znate zašto? Zato što nisu isplative, odnosno mi nemamo standard u kojem bi danas neko mogao da plati operaciju od 50.000 evra. Ili, kao što je vrlo često spominjano u COVID vrhuncu pandemije, pošto smo još uvijek u tome, držati pacijenta na mehaničkoj ventilaciji u intenzivnoj nezi bi potencijalno moglo košta 100.000 evra. To ni jednom privatniku ne odgovara. Pazite, ja apsolutno nisam a priori protiv privatne inicijative, ali je problem u tome da će se tu uvek tražiti jedna isplativa platforma koju prirodno, to je prirodan refleks privatne prakse. Ono što želim još da kažem, što je, pored, dotakli smo teme, dakle, upravljanje, organizacija, finansiranje, jako važna stvar je kvalitet zdravstvene zaštite koje se dobije. On mora se ujednačiti u Srbiji. Mislim, ja ovo što izgovaram, možda je tu u nekoliko jeres u krugovima i među lekarima i tako dalje. Kod nas nije. Pa dobro, zato smo došli na televiziju, mogu se čuti razna mišljenja. Da li je podjednak kvalitet operacije koju će neko dobiti u bolnici u Majdanpeku i u Kliničkom centru Srbije? Pa ja pretpostavljam da nije. Pa ajde da kažemo da pretpostavimo. I to nije pravedno. Dakle,
jedan od prvih koraka koji bi trebalo se uraditi, to je da se naprave takozvani centri izuzetnosti koji bi trebali da omoguće da podjednak kvalitet lekara i medicinskog osoblja i opreme, pa nije. Samo ne možete na svakoj tački i u svakoj mogućoj bolnici da radite sve što smo mi navikli. To nije moguće. Dakle, ajde da odradimo 6 tačaka u kojima će se raditi operacija kuka. Dakle, ne možete da je radite na 30, jer mi nemamo ni toliko kadrovskih resursa, niti opreme. Dakle, treba svaki građanin i stanovnik ove države da ima približno jednaku dostupnost kvalitetnoj zdravstvenoj zaštiti. Za sada to pretpostavimo da nije tako. Da. Možete čak da razmislite o tome. Ja sam u analizama koje sam radio, da pogledate obim rada koji imaju lekari. Vi ćete naići na neke ustanove gde je lekar možda mesečno ušao hirurg. Tri puta u operacionu salu. To je, pored nekakvim evropskim standardima bezbednosti pacijenta, nije bezbedno za pacijenta. Ne možete vi to da radite. Imate lekara koji dnevno ima 3 operacije, 4. Dakle, o tome moramo vodimo računa. Ponovo vas vraćam. A opet ne sme da ima 10. Tako je. Je li tako? Tako je. Ali neće imati 10. Vi sad aludirate na ovo što se radi dopunski, je li tako? Toga neće biti ili u najvećoj meri neće biti kada lekari budu dobili koliko toliko pristojne plate, što sada nije slučaj, jer one se kreću negde oko 1000 evra. O medicinskim sestrama da ne govorim, to su, da kažem, niske plate i sa tim ide i niska kupovna moć i siromaštvo. Dakle, to je sistem koji tako nešto ne toleriše i to se osjeća. Ne možete vi beskrajno entuzijazam, solidarnost ljudi koji su nedvosmisleno, nisam patetičan, ali su je iskazali u COVID pandemiji. Dakle, vi ste za tih istih 1000 evra oblačili i skafander i bili u intenzivnoj nezi 24 sata i tako dalje. Pa i čak je taj COVID isto pokazao u stvari koliko može. Tako je. Jel' tako? Ali, mislim, na uštrb lekara, da se razumemo. I onda imate, to je čak cinično, da vi onda uveče aplaudirate i onda potapšemo po ramenu kolege i kažemo to je to. Pa to ne postoje ni u jednoj branši. Izvinite, ovo, da kažemo, privatna kompanija. Pa to ne funkcioniše tako. Dakle, morate da nagrađujete ljude za one rezultate. Absolutno. Vi imate veću gledanost. Absolutno. I neko ko je nešto radio, kažu, i ja neću time reći ništa posebno novo. Jedan od glavnih razloga odliva ljudi iz javnih zdravstvenih ustanova nisu plate, nego nedostatak vrednosnog sistema u kome se vidi ko koliko radi i postoji hijerarhija ovog napredovanja koji smo pominjali. Dakle, evo, mislim da smo otvorili nekoliko stvari. Moramo sad da zatvorimo. Tako je. Da, to je tema večite mladosti. U vreme kad je gospodin Vuković bio državni sekretar, ulaganje u zdravstvo bilo 4 puta manja. E, se sećate? Da. Profesore Stojkoviću... Jednostavno, traje život. Imamo mi ovde u Srbiji puno problema i važno je da ih rešavamo zajedno i solidarno i da smo na tom planu jedinstveni. A setimo se, samo još ovo da kažem, u vreme COVID-a, sećate se da su zdravstveni sistemi negde tamo na nekim dalekim destinacijama koje plaćaju veoma mnogo. Sećate se koliko je bio stepen umiranja u Njujorku. Tako da, mislim da ipak je naš zdravstveni sistem pokazao jednu žilavost, a da treba da se reformiše, to smo svi saglasni. Profesore, da li ste još sa nama? Da, da. Jel nam ima nade? Jel nam ima nade za kraj da nam kažete? Samo prvo da prokomentarišem. Izvolite. Pitanje pomeštanja hirurških sala i opšte opreme. U Lean konceptu postoji nešto što se zove ukupno iskorišćenje opreme. Ovaj potez u Nišu, gde su van radnog vremena počeli da koriste operacione sale, je pravi primer. Vi raspolažete sa operacionom salom 7 dana po 24 sata. Ako ne radi treća smena, imate 67%. Ako radi samo prva, 33%.
Ako oduzmete dva dana, nedelju i subotu, vi imate 25% iskorištenje skupe opreme. Šta se dešava kad jedan pacijent završi operaciju, a drugi treba da dođe? Koje je to vreme? Pogledajte aviokompanije. Avion Ryanaira sleti u aerodromu Nišu. Za pola sata treba da iskrca putnik, prtljak, očisti da ukrca putnik i da ode, da bi koristio opremu. Šta je sa našim skenerima? Sve to se obezbeđuje bez jednog dinara. Boljom organizacijom koja se u svetu zove lean management. Dobro, znači ima nam nade, to hoćete da nam kažete. Apsolutno, apsolutno. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala i vama. Otvorili smo mnogo pitanja i nadam se da ćemo da nastavimo da pričamo. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala na pozivu, bilo čast.